Đački život je sklon bolu, zato sa ponosom idi u školu! Supreme Nexus oprema za školu, 17 stvari, samo 2500, naruči odmah! Pozdrav, svi dobrodošli u novi Zumba video, u današnjoj epizodi. Malo ćemo da kritikuje mene kako sam retardiran i lud. Dragi moji ljudi, ako pratite moj prošli Zumba video i pogledajte da imam nekih 15.000 gemova, pogledajte ovaj video, vidite da imam 42.000 gemova, vidite da sam potrošio još 500 evra na Zumbu. Da, da, istina je, moram da vam priznam nešto. Od svih igara koje sam ikad u životu igrao, od svih igara koje sam ikad u životu kupio nešto ili nisam kupio nešto, ova igra je najveći mrtvi pay to win u životu. Znači, gledaj ovo, imam Shelly i da bi je digao na sljedeći level moram da platim 12.000 zlata. A znate vi šta je 12.000 zlata u igri? Bogatstvo, večnost, i nema sile da dignete sve te likove na te levele i nema sile da bilo što otključate ozbiljno. Pogledajte, ja sam potrošio 25.000 gemova, fali mi još 5 ziv životinja. Gledaj ovo, molim te, 1, 2, 3, dobro 4, ajde, ovo sam dobio besplatno. Još 4 životinje mi fale. A otvarao sam kutije i kutija, kupovao sam stvari i stvari. Tako da ovaj osam uradio čisto da mogu sve da otključam i da vidite koliko na kraju će biti ukupan račun koji ću ispostaviti ovim kreatorima zube. Znači evo, Shelly napokon, level 10 smo dobili sa njom, što znači da možda koristi četvrti item. Daćemo joj kaficu, kafica lud item skroz, tako da možda sve što ne mogu da nosi peti item, to bi baš bilo ludo. Tako da će Shellyka malo da nosi, to jest i ovu kaficu da vozi i to. Evo, ajde, probamo na 10. levelu, znači show, ljudi, haos, ludnica. Ne mogu da verujem da sam zduvao tolke pare u igru, tako dođem, klikne, bam, dam 1500 gemova, ono se nešto vrti, okreće se, trese se, bam, ispadne bomba molotovljeva. Dobro, ja sam mislio, pazi, evo, dobili smo još 270 za nju i sad smo još dobili 6000 zlata. I tako kupiš kutiju, potraš 1500 gemova, opa, nakupili smo kasicu prasicu, level 9, ovo je kasica prasica. Verovali ne, košta 20.000 gemova. Zato sam jednostavno i kupio, jer sam znao da ne može da kupim oni 16, pa sam morao da dokupim malo, ovo mi se neko najviše isplatilo. Pazi, od 40.000 zlata, 270 tokena, 17.000 gemova, što znači da nas košta u stvari 3.000 gemova, ali moramo damo 20. Ili dobijamo novog Zumba heroja, ili dobijamo novi item. Kasica prasica, dobro, to će kupimo definitivno, za 24 sata, otkucavam, otkucavaj ti. De je lik, opet možemo kordjaču odignemo, pazi, od 20.000 zlata, gledaj, bam. Sad je level 11. I šta smo dobili time? Apsolutno ništa. Pazi, od 40.000 zlata. Znači moraš da kupiš dva puta ono zlato, znači moraš da potrošiš 4.000 gemova samo da bi je digao lika na level 12. Samo jednog. Znači u životu nisam vidio da više traže para za neku igru, brate. Nerealno. Da je 10. level maks, imalo bi smisla, bilo bi okej. Ali pazi, ovo ide 11. pa 12. pa ide dalje. I dalje. I dalje. I još, i vidite, ovo mogu da kupim skin. Skinovi su ovdje džabe. Znači 250 gemova, džab džabe skin. A ovo, pazi, od 20.000 gemova. Jezda te košta 3, ali ti moraš dati 20.000 gemova pare za 20.000 da bi mogu da ključaš. Show. Haos. Ludnica. Ludnica ljudima, više ovo, kupuješ, samo ide, samo ti guta zlato, samo pada, samo propada, samo toneš, samo se raspadaš. Da možemo, evo ovdje vidite, ima ove ko je kupio, pa možda ostane ovih kao gemčiće i to, pa možete i vi da uzmete, to jest dobijete kao neki popust i to. Ajde, odigramo sa kornjačom, ajde vidimo, jel nas isplatilo što smo dali 60.000 zlata u nju video. Nikad zlata nema, nikad, nikad vam ne ostane zlata, 500 evra sam zgurno, evo već sam potrošio koliko već ovih. Ovi gemova. Znači show, samo da bi digao dva lika, ništa nisam dobio u stvari u igri. Ništa, samo da digao korijaču dva levela, brate. Šta bi to znači, nešto ne znači bi ništa. Ali ajde vidimo. Nimo koliko je sad jača, luđa. Korijač je pokupio, bam, ima kafu, brate, opasna je. Opasna je s kafom korijača. Kažu ljudi, korijača je mnogo jača nego što ti misliš. Ajde vidimo. Korijaču, koliko si jaka, da vidimo, desi. Desi korijač, ima tamo neka bomba, ali ona ne nosi bombe. Nema nikog da ga ubijemo. Pazi, dok imam kafu, nema nikog. Kad nemam kafu, svi tu njih milion, gledaj. Evo ćemo u pećinu, tu mora biti neki zlatni item. Uvek u pećini ima nešto zlatno. Da, te ubijemo, ubili smo ga, razvalili smo ga, bravo. Pokupit ćemo i oči, se zaštitimo. Opa, i ovo nam daješ, odlično. I srebrno koplje, evo nema ništa zlatno, šteta. Evo ćemo preskočiti. Zakasnili smo, preskočimo. Aha, jedno je kornjača tamo. Kornjačo, kornjačo, puf. Nismo je pogodili, dobro, aj brže malo. Ajde, gaz, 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 gaz. Pobegla je tamo, oće se healuje. U, oni se biju tu. I neki boss ima. I neki boss i neki obuven. Ćemo da se primaknemo njemu, ovako, bam. I sad kad izletimo, imamo da ga zveknemo pumparicom. I ubit ćemo ga. BAM! Gotovo si, padaš sliče! Će da izađe neko iz kuće, pa ono, štit neće. Iskoristit ćemo mi ovo. Ćemo onda štit.
Tamo je neko u kući 100%. 100% nekog ima u kući. Ćemo ovako da nanišanimo pumparicu. Aha, tu si! Bam! Dobro, lepo sam mu skino, fino, fino, ali da će ovaj da uđe, a? Hoćeš da uđeš? Uđi, uđi prijatelju. Ne zlato koplje! Ne! Dobre, ostavi zlatno koplje moje, ostavi ga da si ga ostavio, daj mi zlatno koplje, bravo! I onda ima ovo healovanje, bravo! I onda ima pumparica, odlično, už bolje. Ajmo sad. Sad će onaj da se pojavi, onaj šta nam je onaj beše u krone, nam je nešto, ne, samo da se pogodio i uteko je. Nisam siguran šta je uzo, ali ajde naćeo mi njega. Sad nema više kafe, či toliko je smor kad nema kafe, kad imaš kafu, lud si. I ovi itemi su preblesavi, brate, preblesavi, znači. Ko je to smislio te iteme, da ti imaš kafu, brate, 75 sekundi i da razvaljuješ ono, mi skinuo, jest. Pazi joj sad. Aaaa, failovo sam probao što se reugiorem, ali ovo bit ćete pumparica, ajde, okej. Može se nahilujemo, ne može. A možemo što ti da uzmo. Pazi, on i dalje gađa. Ti i dalje gađaš, bre, miš tamo. Kuš, vidi, vidi o šta mi radi. Gledaj šta mi radi, sad ću ja se zaštitim. E, tako, pa ti gađaj. Bum. Pak, pogodak ovim. Aha, aha, stiću ja tebe. Stiću ja te, prijatelju, jel možemo? Ne može. Gledaj sad, puf. Dobro, sam ga pogodio, nema veze. Evo ga, štit. Nabacimo štit. Gde je ona? Žirafa, žirafa. O, odi, odi, žirafa. Dođi, vavo, žirafa, te posakriram ovim. Kako se ovo, crossbow, ne, luki strela, luki strela. Aha, evo je, vidimo zlato koplje, vidimo, op, gas. Dobro, mogli smo da izdržujemo ovaj damage, ovu štetu, op, dobro, ovo smo lepo odradili. Idemo, idemo žirafu, paf, ovo je izdržao metak za nju, dođi vama, oj, nema da bega, nema da bega. Dobro, smo ga promašili, smo ga malo, e, sad ćemo ga, ne, opet ga nisam pogodio. Vidimo, vidimo, šta radi, oj, oj, ju, druže, šta, šta je ovo, i šta ma. Smo gubili, ubili smo ga, dobro, ju, druže, šta pucaju me, razvaljuju me. Ja begam, ali loše begam. Moram se na healom, ali stavit ćemo ovo ovdje da ga blokiramo. Što sam ja stanovan? Ukočio sam nešto. Isi tu? Tamo sam. Brate, daj! Šta me baca ovoliko? Bombe ove. Ju, druže, bacaju me, kao ringišpil me voze. Isi tu? Paf, umri. To je to, gotovo, kraj! Brate, znači level, imate jači damage. Ali kad uzmete zlatni item, koplje razvaljuje. Znači, itemi su u stvari glavni ovdje. Ona kafa u početku za dobar start i posle lagano. Ali si jako malo trofeja posle dobije. Verujem da ti posle 1000 trofeja resetuju kao trofeje. Daju ti manje i to. Evo, rešili smo misiju. Kaže, ubi sa Shelly, plivaj i ubi 300 žara. Duže, gdje da nađem 300 žara? Šta mi ovo javlja? Samo za poruku. Aha, ima nekomu da pomognem. Evo, izvolite malo da vam pomognem. Ovo smo stavili da se otvara. Dobro. Ovo mi dalje javlja da mogu da kupiš, od tera me kupi još gemova, kupi još, neću kupim još, dosta sam kupio, dosta sam potrošio para, 1300 evra u zumbu, uloženo, zgurano, ajde imo sad jednog bika malo da odigramo, gde si bik, bik je nisam dugo igrao, bik mi je samo četvrti level, imam samo jedan item, jadničak, mali bik, jadni bik, opušteni, a vi ljudi, nemojte potrošiti 500 evra u zumbi, kupite jednu Supreme Nexus Thermo šolju, samo 650 dinži i pijte ceo život iz nje, sipate toplo, ostane toplo, sipate ladno, ostane ladno. Zumba je rupa bez dna, znači samo trpate, trpate, trpate i nikad ne možete zatrpate. A vamo Supreme Nexus šolju, jao brate, ja sam ga pogodio, jesam. A nemam šta da uzmem. Ništa, morat ću ovog stražara da nabodem glavom. Dobro je, nabod sam ga i prebacio sam ga preko ramena, ali moram 3 puta da ga nabodem da bi ga ubio. 2, dobro. Ajde još jednom pa ćemo ti uzeti tu pumparicu. 3, dobro. Evo je pumparica. E, sad idem da ubijemo one. Treba troje stražara da ubijem, ali nisu poubijali. Evo neko ih tamani. Ale, ih tamane, brate. Nisam ga promašio, jesam. Bum, iš nazad. Gde su oni stražari? Su i pobili? Izla su i pobili, ne mogu da verim šta im rade. Jadni stražari! Pravda za stražare! Pokret, spasimo stražare, zube. Pazi, ovdje ima zlatni item, ja ne mogu da ga podignem. Evo tamo bomba neka krljeva. Evo zlatna bomba, jo, jo, pa će do... Ne, promašio sam, ne! Ne, jo! Zlatna, još jedna bomba. Uzmi, uzmi, please, ajde, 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 možete to, možete to, bravo legendo. Gdje je stražar, evo ga ovdje. Ovo će nam biti drugi. Čemo ga ubiti, ubit ćemo ga djavo, ovaj ga ubija. Čemo ovako da uletimo unutra. Bam, i to, i ovako, bum, bum, i koplje. Failo sam, a sad ćemo ovako da ih nabodemo. Uop, ale ih nabadam, znači, ožasno sam. Morao se pohilujemo, ne, ubit će mi gotovo, sam mrtav. Brate, ne mogu da verujem koliko sam se na lošem mjestu pojavio, znači ništa nisam mogu da uradim. Ništa, bukvalno jedan item imam, ništa, beskoristan, ali dobro, 6 trofeja, ajde nije loše. Ajde nije loše, bit će bolje.
Brate, užas, užas. A još jedno. Imamo i ovu zlatnu kutiju, ne znam da li otvori. A, otvorit ćemo neki, ide život, brate. Al sledeći video, znači otvaramo ovaj piggy bank, otvaramo kasicu, prasicu. Gde me je stavilo ovo na neko ostrovo, gde sam? Znači moram ovde prvo iteme da uzem, loše nabada glavom. Treba tri sažara isto da ubijem. Ajde, ovako ćemo. Pa ćemo onda ovako. Pa ova. Fuck, pro ja ga bacim i onda ga promašim. Ja sam idiot teški. Ću promašiti ili neću? E sad, bam. Dobro, zlata pumpa. Opa, može. E sad će biti bolja ova partija. Evo ga još jedan stražar, dođi, dođi. Evo ovako prvo da ga nabodem ovim. Dobro, pa onda ovim. I onda ovim, bam. Dobro, šta si ti izbacio? Ništa nisi izbacio. Neko ko, bacio je luk. Šta ima ovde, jel ima bomba? Bomba, daj mi bombu, jedna bomba tamo obično, okej. Još jedan stražar nam treba. Uvijek dva dobijem stražara, trećeg ne. Jel ovo žirafa jeste? Ja, žirafa, žirafa, dođi vamo žirafa. Moram sad biti malo pametniji, ovako idemo, bam. I ono, pokupimo, dobro, sad će žirafa da me puca, verovatno. Da moguće su pobili sve stražare? Ne, tamo je žirafa, a vidim je, vidim je. Vidim te žirafa. A ne, mene gađa, brate. Ne gađa me, puli, vidi de, vidi de, bam. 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 Ubili smo žirafu. Zlatna bomba. Bam. Bam. 8 failo najstrašnije. A ne, brate. Baci, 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 baci. A, brate, kasno je bacio, ne mogu da verujem. Užas, 8 failo najstrašnije. Ne mogu ove lisice da jurim, brate, brza mi je lisica. Aj, ovdje ću doletim, pa vidimo šta će bude. Nema nikog ovdje. Da li mogu ovu gorilu? Peti je level, brate, ja sam četvrti, aj probat ću. Ovako, bum, pogodili smo ga, bomba, koplje, pumparica, živi i dalje, ali ne vredi. Koplje, ne, ovako, op, bra, pumparica, puci ga, puci ga, puci ga, puci ga, bravo legendo, to je ona lisica smrdljiva. Tako je, bre. I sad ćemo da uzmemo ovo, i prohilovat ćemo, idemo ovamo, bam, dobro. Bacamo bombu, bacamo pumpa, pumpamo, brzo ovaj heal moramo, ovo da uzmemo. Juj, ova pumparica bolesna. Dobro, okej, okej, sad sam car, sad sam dobar, dobar, imamo dva zlatna itema, odlično. Sad samo moramo brže da stignemo, ovako ćemo, vu, jedno. Sad moramo preplivamo. Dobro, moramo healovanje, ovako zoom drugi put. Bacamo bombu. Dobro, pukla je bomba, tamo se svi raspadaju. Juuu, šta je healovanja? Jesmo ga naboli, nismo. O, užas, užas, o, oni puno healta, ima i veći level od nas. Moramo, bežimo mi, a? Aj, ovako ćemo, pa ćemo ovamo, bum. Zdravo prijatelju, sad što ti umreš? Možda umreš? Nećeš, hoćeš, nećeš. Hoćeš umreš, nećeš umreš. Evo ga, o, bravo. Pum, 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 puc. Ovako. Odlično, healovanje meni. Može. Foj sve uzima. Nabodi ga, nabodi ga. To, to, razvali ga. Ali je uzo štiti. Ja, koliko ostalo, ja i ovaj. Sad ga moram samo s daljine da ga gađam, ne mogu ga bliže. Ovako. Pa ovako. Pa ovako. Dobro, pa ovako, bomba. Ćemo ga nabodemo. Buć. Pa ovako, pa bum bum. Dobro, bomba ga puca, promaši ga. Dobro. Ovako. Juhu, kako sam ga izvozao, prespor si druže. Prespor si, nema kad dobiješ ovo legendarno oružje, brate. Sve ide kao po loju. Sve lomi, ubija, razvaljuje. Eto, to je to. Ajde, otvorimo ovaj zlatni čest. Gde je zlatni čest? Daj ga. Daj ga zlatni čest. Bam! Šta smo dobili? 18 poena samo. I 300 zlata. Koliko jadan čest, brate, ništa, ništa. Mada sam dobio baka iz zlatnog česta, tako da ne mogu toliko da kukam, ajde. Ali imamo šopu još da kupimo. Ništa, otvorit ćemo kasicu, prasicu, level, koji je ovo, level 9 sljedeći put. Da imamo da kupimo nešto, nemamo ništa. Neku kutiju, kupio sam jedan legendary crate, ajde ćemo i ovaj toolbox da ima koji će ajte da se dobije. Eto, da vas počastim. Sve te sandale. Piš, jedne zube, moglo je nešto i bolje. I coinsi, ništa. Sranje. Ajde uzet ćemo još jedan. Da imamo šta ima ovde. Maska. Bombe ove tri, jao kad bi... Troje treće bombe, jao, imam da ih levelujem, odlično. Sad će biti jače. Sad će biti, da imamo šta će biti jače. Čekaj, čekaj, gde ste bombe? Gde ste bombe? Bombice bombe. Ovde su. Ne, zašto mi piše 2 od 3 kad sam dobio? Zašto mi je, je li mi pisalo 3 od 3 ili 2 od 3? Si ja istripao, iza si ja istripao. A nema veze, to je to ljudi, eto svašta smo kupili, svašta smo dobili. Lajkujte video, subscribe se na kanal, ne propustite nevjerovatno otvaranje ove kasice, prasice, level 9, 20.000 gemova.
20.000 gemova. Potrošit ću 20.000 gemova na kasicu prasicu. Eto, dobit ću 17.000 gemova, tokene i coinse i iteme i verovatno novu zumbu. Tako da, vidimo se u sljedećem klipu, obavezno lajkite video, subscribe se na ovaj kanal i budite dobri. Ćao! Možda ne možete da prošetate buđu, ali možete da prošetate buđa majicu! Trka su primljeno sa čakom i naručite naču majicu i kad buđa majice, crvene ili žute. Odmah!